Svima ovdje iz Stark Arene iz Beograda. Moj gost, to jest ja sam njegov gost, ali moj gost u podcastu je direktor te iste Stark Arene i bivši košarkaš, legenda košarkaškog kluba Partizan, gospodin Goran Grbović, zvan Tank. Da. Jel tako? Dobrodošao. Hvala vam puno što ste pristali biti moj gost. Rekao sam i prije, sad na malom ovom razgovoru prije snimanja, da kad sam sa Dinom Rađom se prvi put vidio da sam zablokirao 2-3 minute, da sam ga najprije gledao, pa sam onda profunkcionirao, otprilike bila ista stvar, jer upoznati tako nekog, kad neku legendu koju si gledao na televiziji dok si bio klinac, meni je to onako dosta ovako zanimljiva, interesantna stvar, lagano blago stresna, tako da nadam se da imate taj osjećaj makar da znate šta to znači, recimo nekom znači koje... Dobro, okej, vi ste normalni pa računate da ono, šta sad, kako, nisam Bill Gates, ali da. Definitivno trema kod mene prisutna. Pa znaš kako, to je ono dok igramo, nemamo vremena da razmišljamo o tome. Kad se završi karijera, onda i malo razmišljam u smislu zašto se ljudi zaustavljaju na ulici, slikaju se, pa reći i tako dalje. Međutim, u ovim godinama, onako, ja sam potpuno izašao iz toga. I zahvaljujući tome što sam ostao u sportu, direktor ove velike arene, i puno ljudi prolazi, pa onda se ljudi podsjećaju na sva ona neka vremena koje sam ja zaboravio. Ja se ne sjećam ni nekih utakmica, ono. Sedimo pa pričamo nešto, izmiš se, sećaš ove utakmice, neko se seti, ja setim njegovih nekih poteza, on se ne seća i sve tako. Ali, u principu, što se tiče tih stvari, kogod kaže da postoje ljudi djelanog života da su navikli na to je nemoguće, navići se na to. Jednostavno, iz one osnovnog vaspitanja, pristojnosti, ti sa svakim čovjekom koji ti priđe, opet, ne prilaziti zato što te zna, nego zato što zna ko si. Opet moraš da porazgovaraš s njime, da budeš pristojan i tako dalje. I to je potpuno okej, po meni je okej. Tako da, normalno, ja ne mogu da razmišljam ono sad kao ti, pa imao si tremu i tako dalje. Ti si porastao pored, eto, i Rađe i tih utakmica i svih tih Tonija i tako dalje. Navijajući, biti posvećen tom navijanju i tako dalje. I normalno da iz toga, ja kažem, malo pre smo pričali, ja kažem, mi smo isto pleme. Kod nas nema ništa osim terena i druženja posle terena. Uvijek je tako i bilo, tako će i biti. I dan danas je tako. Budući da smo spomenuli da ste direktor Stark Arene, krenut ćemo malo najprije od sadašnjosti, pa ćemo onda krenuti od povijesti. Kako je biti direktor takvog jednog, zapravo sada već prepoznatljivog brenda, beogradskog brenda? Pretpostavljam da nije lako, pogotovo kad krenu nekakve utakmice tipa Real, Partizan Real, pa zvoni telefon, zna biti stresno, tako? Da. Pa meni zvoni telefon svakako, ono, kad god je neki, i kad je zabava u pitanju, kad su utakmice, to je posao. S vama je dobro biti prijatelj, onda, je li tako? Molim? S vama je dobro biti prijatelj, onda, je li tako? Da, najtraženije, možemo kažem. Da. Znaš, kad god ti zove, kad znam da te svi živi zovu, znam da si najtraženiji sada, ali, znaš, treba mi pomoć, tako da je normalno ovo svima da si izlazi u susret koliko god možemo. Pa nije lako, iskreno. Nije lako zato što jako puno ljudi, samo Partizan je prošao sa 500.000, verovatno i više, kroz Euroligu i ABA ligu, to je ozbiljna cifra. Mislim, nama prođe preko milijun ljudi godišnje kroz arenu, mi smo jedna od najgledanijih arena Evrope i pre Covid-a i sada. I to normalno, zahvaljujući recimo 60% sportu, ostalo je zabava. Kod nas su koncerti posebno posećeni, da li su strani, da li su domaći. I to je arena koja prima, na primjer, među 18 i 20 hiljada ljudi, čak neki put i više, zavisi od konfiguracije kakva je zabava, odnosno event.
A što se tiče utakmica, to se zna, to je 20.000 plus. Normalno, ne prijavljuje se 20.000, ostalo je ono za Euroligu malo sumnjivo, ali uvijek ima više ljudi. Ali kažem, nije lako iz prostora razloga zato što ljudi vide samo tih 40 minuta utakmice i pre i posle, ne vide ništa iza. Proces mi, prije i posle. Mi smo pre toga imali recimo događaj gde smo morali da rasturamo sve celu noć. Moja ekipa ljudi koji radi ovde su zaista profesionalni. Često, u stvari skoro uvek, mi ostajemo po celu noć. Celu noć da bi sutra imali trening, pre-game i tako dalje i tako dalje. Tako da je zahtevno, ali u principu donosi onako proizvod na kraju kad se nekada vi napravite pa ono, nego kad se odigra taj sledeći događaj, onako osjećate neko zadovoljstvo i neki osjećaj male pobede. Znate što me zanima zapravo uvijek u takvom nekakvom velikom sistemu, ono što ne znam, nisam u tom nekakvom entertainmentu, da li vi kao znači kompanija, ajmo reći tako, gradska, državna kompanija, ali tako, kad radite te invente, da li ste vi u nekakvom riziku ili vi samo dajete prostor u najam, vama najam legne i to je to, naravno odradite svoj posao. Znači, ako radim sa recimo nekom koncertu, znači vi nemate ništa s organizacijom. Neko dođe k vama i kaže mi bi tada i tada koncert tog i tog. Može, ovo su uvjeti. To je ono da li je to tako? Da. Pa ima različitih situacija. Naprimjer, kad smo mi u produkciji, recimo kao sad za Indio, idemo u koprodukciju sa drugom produkcijom, onda smo potpuno odgovorni i za normalno finansijski deo, i za organizacijski deo i tako dalje i tako dalje. Dajemo benefite, normalno, to je stvar ugovora. Kad je čista produkcija, kada dolazi u stvari, ili kad smo mi u čistoj produkciji, kao recimo smo imali Deep Purple, mi smo u potpunoj produkciji, znači mi plaćamo sve ostalo, dajemo salu i tako dalje, potpuno smo odgovorni u smislu bezbednosti i tako dalje. U stvari, mi smo uvek odgovorni za bezbednost. Bezbednost, jasno, jasno. Znači, organizator može da potpiše bilo šta i da kaže da su oni odgovorni za bilo šta što se dogodi, bez obzira ako ja nisam, ako sam im dozvolio nešto što je van standarda, uvek sam ja odgovoran. Jasno, jasno. Znači, to je, zapali se nešto, ne daj Bože, i tako dalje. Mada arena je dobro pokrivena tim alarmima, do sad se nismo kvasili, što kažu, ali nismo imali ni jedan incident za, evo, recimo, mogu slobodno da kažem, za ove 5 godina, da je prošlo preko 5 miliona ljudi. Mi nismo imali čak i COVID dok je bio, gde smo bili pretvoreni u bolnicu. Mi smo i vi isto, da, u Zagrebu. Te zadatke, pa da, i Zagreb je bio. Te zadatke mi smo ispunjavali onako potpuno, malo je, to kažem sad, suvoparno, ali potpuno onako kako je zadato, po svim standardima. Mora se ovdje računati o tome. Mislim, meni je jedino ovde, šta mi je najvažnije? Najvažnije je bezbednost svih učesnika i posetioca. I to je sve. Mi smo tu da ih uvedemo i izvedemo. Jasno, sad da li će li biti zadovoljni koncert, to nije da. Da li će biti zadovoljni, neće, šta? Ali super je varijanta, znači na sve jednom koncertu ste pretpostavljam, jeli, ako ne vi, žena, djeca? Svi dolaze na koncerte, mislim, ono, to je tako, sve se gleda, to je, pa da, to je onako, interesantno, ja, na primjer, muziku neku nisam ni slušao, praktično, ja sam ono, duboki onaj rock'n'roll. Ali sad sam se zainteresovao, pa od sad, pošto imam žena dizajn zvuk, rada završe dizajn zvuka, pa se razumao to, pa sad o reverberacijama zvuka, o delayu, da li se prostrije, da li, koliki odbitak, koliki materijali, to je cela nauka. Pa onako sam baš zainteresovan bio za sve to, onako, to je taj deo, tehnički deo koncerta je onako jako zahtevan, posebno kod grupa za kod Briana Ferija, da se zvuk radio po 5, 6, 7 sati na recimo 7-8 hiljada ljudi, jer vi kad u areni osvetite terenu i pustite 7 hiljada ljudi unutra, to se i ne vidi. Raspust se prevelike. Međutim, on je radio, vodio računa o tome, o svakom, recimo ako dodaju još 100 karata, 200 karata, onako, to meni je bilo. Znači, ceo dan sam probao gledajući njegove te matrice koje pušta, koliko mu se zvuk odbija sa svim tim uređajima, onako, koji su, ono, 23. vek. Ali, kažem, onako, nađete neku zabavu u tome, u stvari u smislu da naučite nešto. Jasno, to je to. Jasno. Čovjek uči dok je živ. Ništa, ajmo sad malo, vratit ćemo se nazad na Real Partizan, interesira me, nešto ste i pričali već prije na podcastima, ali interesira me nekako iz mog kuta, ali ajmo se vratiti nazad na 61. Kosovo, ili tako? Ja sam rođen u Dečanima na Kosovu, tako je. Otac Crnogorac? Otac, da, mi smo projekom crnogorsko pleme Drobnjaka, ono, uglavnom su s Durmitora, međutim, ta seoba
posle 1988. godine, oni su, nisu otišli daleko, oni Crne Gore, ali preselili su se na Pešter. Praktično. Zbog? Prešter. Pa to je bio onaj trenutak ovaj, onog posljednji turski pograma, jel, bežalo se praktično, mm-hmm. U stvari, oni su bili uskoci, preselili su gore preko Bijelopolja, Prijepolja, onaj deo Kamene Gore, to je sandžački deo. To je sandžak, baš sam ti rekao. Da, sandžački deo. I tu su ostali, jednostavno tu se nastanili, onako, jer to je onako surova je klima, nisu baš Turci nešto... A zato sam rekao, kud su išli, znači vjerojatno nisu došli u ravno polje da odrađuju zemlju. Nisu Turci baš nešto išli, nisu bili, zimogrožljivi su bili. Tako da je tu, jednostavno su ostali gore, to je selo Štavalje. Znači sigurnost nekako. Ono, ta, pa sigurnost praktično, ono, okružen si planinama, ovaj, da je Golijom, na primjer, koja je surova, to je vjerovatno najsuroviji deo Evrope. Ovaj, zbog je mali Sibir, tu bude i temperature minus 30 i preko minus 30, onako. Snežno, vetrovito i gadna, promjesi četiri godišnja doba, ono. Mm-hmm. Ali priroda je takva kakva jeste, ili vas štiti, ili vas ubije. To je tako. Znate, moj dede govorio kao, ja sam uvijek govorio kao, pa deda kao hladno, kaže, kaže, dje je ljuta, kaže, klima ljute i rakija, ljuti su ljudi. Bravo. Šta te ne ubije, ojačate i tako to je ono, kako se kaže... Opravite. Loša vremena rade jake ljude, a dobra vremena rade tako, slabe ljude. Tako, dakle, i tako ljudi ciklusom, napravo, ovaj, teška vremena. E, teška, bravo, ciklus se zatvori. Znamo da su Crnogorci najviša evropska ili čak svjetska nacija u prosjeku, ili tako? Pa među, da. Među znači, najviša. Deda je bio koliko, 2.10? Pa, oni su, svi su moji bili visoki, ono. A sad ova druga generacija, oni su već, ono, znate kako, vas klima... Ne, i geografija praktično selektuje kroz... Nije to slučajno. Nije pa to znate slučajno. Samo dinarski tipovi, jasno. Kakvi su i to, to je... Jasno. To su ljudi koji su selektovani kroz generacije. Znate, misli, surovo je ovaj, taj, ono što kažu, prirodni lapot. Ono, to je onaj deo gdje vas... prirodna selekcija vas ostavlja samo one najjače, najspremnije praktično. I kroz generacije oni... ovaj, budu to što jesu. Tako da su moji ovaj, svi visoki i izdržljivi. Posle sa očeve strane, a s majčine? Da, sa majčine strane su onako poprilično visoki. Moja majka je Kruševljanka ovaj, iz porodice da je nažalost tada u to vrijeme, ono 45. godine, su joj streljali oca, normalno partizani, pred njom i ovaj, pred njenom majkom. Ovaj, tako da kasnije... Ova njena porodica je, da kažem, ima i visokih ljudi, međutim, ja sam polako morao to, nisu bili visoki nešto. U stvari, otac jeste, on je oko 190 bio. Ova majka ne, međutim, ja sam, da se prebacuje, ja sam prebacio iz neke druge, treće generacije, ovaj, onako tih, ono, da kažem, stamenijih. Ono i potpuno sam se razlikovao fizički, od, čak i kad sam bio klinac, ono, bez ikakvih tegova, nešto. Jednostavno ovaj, ono, genetika. Jednostavno genetika, to, to je to. Povukao sam na neko Hajduka. Jesi hakla danas što god, se igra košarka? Jesi pa, održava tijelo? Telo teško, osim pecanjem. Pošto puno pešačuju na pecanju i to je to. Znači više mentalno. To je, pa dobro, to dobro, je okay, vreme, je, ono, 60 godina. Šta se godina. Peca? Pa peca se sada u ovom sad periodu som ovaj, na Dunavu, ali pošto je padla kiša, malo je se zamutio i tako malo je iz brži. Iz čamca? Iz čamca i imamo na malo ostrovu, ja i moj prijatelj. Ovaj, već godina pecamo se jednog malog ostrvceta gore na Goveđem brodu. Ovaj, to smo napravili one, malu neku sojenicu i tu da možda se sklonimo od kiše, pošto da bude surov, Dunav je surov. Ovaj, ali uglavnom iz čamce idemo, ovaj, pecamo soma, ali pecamo svugde, u stvari, mi smo krenuli davno još ono, gde god su nam javili, to je, mi zovemo to ROS, ribolovačka obaveštena služba, to je najgora služba na svetu. Znači, u stvari, kad vam kažu da radi, recimo, na Feketiću Štuka, vi onda idete na suprotnu stranu, na jug. Znači, kontra! Slagali su vas 100%. Vanja Grbić je isto ribolovac. Da, Vanja i Nikola. S njim sam razgovarao, isto, on voli na more, otići isto... Vanja ima nekakvu ekipu. Strašteni je ribolovac. Da, on ima nekakvu ekipu u Metkoviću tamo negdje, ili čini da, se... Da, da, ne, pa da, kako i, ne. I nekakvu ekipu pobrao nešto, valjda do nuda, nešto čovjek neki iz oko Varaždina, ne znam, ne sjećam se šta mi je pričao. Uglavnom veze s vezom, ovaj, ni s odlikom, ni sa sportom. Ovaj jedan zubar, tak da kaže, mi smo ono, super, našli smo se i samo riba. Pa to je poseban. Vanja je poseban, potpuno posveći, kao što je bio i sportista. Da. Kao što je posle i posle toga. Ovaj, on sebi postavlja zadatke koji su onako...
Znate, od, ja uvek kažem, ljudi imaju ciljeve tokom celog života, imaju dnevne ciljeve, imate mesečne, godišnje, imate životne na kraju krajeva. Međutim, to samo instrumenti tog celog mehanizma kad idete ka uspehu. Ljudi kao što su Vanja, oni ceo život streme ka uspehu. Ceo život. Znači, to način je ona, života se, zapravo, način postupanja tokom svakog sata u životu. Apsolutno. To je potpuna posvećenost zadatku koji on postavlja. Mislim, jedno predivno stvorenje, jedna gromada u svakom smislu. Ne sportska samo. Mislim, ne bi ni bio to što je bio kao sportista. E, upravo, isto je to on tako pričao. Da nema tu platformu tog intelektualne težine, gde on kaže teži k uspehu. Znači, ta tri koraka ka uspehu, kad kažete olimpijski sam pobednik ili najbolji sam igrač na svetu, to je, ta tri koraka su verujuće, ona su apstraktna, ne vidite ih. Do tada vi hodate stepenicama, penjući se i ubirajući te ciljeve. Međutim, poslednja tri koraka su ono, ja samo to ponavljam, non stop, kad god me neko pita, 30 metara sobre sjelo, 3 metra iznad neba, ona su verujuća. Znači, vi verujete sa svim tim ciljevima do kraja i apstraktno koračate kroz vazduh tamo do tog trenutka da budete što bliže i olimpijskim i svim drugim. A na kraju to je i Noletova priča zapravo. To je to. Noletova priča, to znači, ali zapravo stvari su u takvim situacijama vrlo jednostavne. Ono što ste i vi se referirali u nekakvim podcastima prije, znači težak rad, vjera težak u sebe rad. I težak rad. To je ono što danas, recimo, generacije nemaju. Svi mi znamo teoretski koji su postulati i koji je put prema uspjehu. Ali najteži onaj dio kako to ostvariti. Znači, praksa je uvijek najteži dio. Pa onda, neko odustane kod prve prepreke, neko kod druge, neko kod treće. Svako ima neku svoju fazu lomljenja, a šampioni, oni se ne lome. Pa, ili ako se i lome, to jednostavno se ne vidi. Oni to sa sobom sami riješe. Najbolji učitelj je vaša posljednja greška. U stvari... Trebala bi biti, ne uče svako iz svoje greške. Nas definišu, sportiste definišu greške. Tako. Ja mislim da karakter ne definišu uspesi, ne. Nego baš definišu greške. U tom smislu, greška koju pravimo i pad koji doživimo. E sad, nije izgubi onaj... ko gubi? Gubi onaj koji nije ustao, a ne onaj koji je pao. Tako. Znači, svako od nas padne. Sad, mi... pa ja znam, mislim... Što kaže, svi to sad svi ponavljaju, stotinu puta sam promašio. Pogodio sam možda 15%, 20%. Ali mene su definisali to, onda sam radio još jače, još teže. Jer skoro sam dao intervju za Draženom, za Dražena, bili smo cimeri i tako dalje. Dražen je imao strah strašan da će da... Mi smo ga zazeli kada je bio klinac, kao imaš kamenu ruku, kamenko i tako dalje, posebno praja. A onda je on imao onaj obsesivni strah da ako ne bude danas šutirao i pogodio 1000 lopti, da će izgubiti šut. To je radio. Znači, kad vas motiviše strah od samog sebe, znači, to je onako nešto vanvremenski, ono. Ali ako se budete vrhunski sportista, to je trenutak kad odlučite da budete lav. Ali malo i lud, je li tako? Malo i lud, je li to? Zašto? Podričete se svega što ste imali. Znači, cijele prošlosti, pa svega što imate i svega što ćete imati u budućnosti se odrazi na privatni život, na sve. Ali to je trenutak kada doćete živiti kao lav. Na vrhu lanca ishrane, u toj šumi gde žive samo još tri predatora. To je tako jednostavno, mislim. Ali za to je potrebna ogromna žrtva ko je spreman, za sve je otvoreno. To je slobodno polje. Jasno, upravo tako. Krenuli smo u Kruševcu, ovako tako igrat košarku, ali pre toga bilo drugih sportova. I fudbal i odbojku, rukomet sam volio, rukomet sam igrao jako dobro. Sam malo ljevotki ili dešnjak? Ja sam dešnjak, ali u stvari levom nogom šutiram loptu, eto, to je to. Tako da ja sam u stvari, meni je prirodno da idem u levu stranu, izrazi dešnjak, pa nole ja mislim da je to. Levak, dešnjak. Ozbiljno. Da, on levo nogom šutira loptu. I to je sad interesantno. Meni je prirodno da idem u levu stranu. Ozbiljno. Da. Kada sam malo... Meni je prirodno da sa loptu krenem u levo. Isuse Bože, da... A izrazio sam dešnjak i meni su svi zagrađivali desnu stranu. A meni je prirodno da odem u levo.
Znači, niko to još nije, kad dok ste igrali, pa niko nije skužio niko, da... Pa niko nije znao. A, niste to ni pričali ovako da, meni sada. Da, ali dobro, ja odem u levo vrlo lako, razumiješ da se držim iz tog bekenda, tako sam štirao ovo da ne možda te stignu. Da, da. Nikako. Ovaj, i uvijek sam se okretuo u levu stranu. Pogotovo kad je prvi korak, snažan, eksplozivan, zdravo doživljenje. Dobro, ja sam imao tu preko 110 kila, pa onda mi bilo lakše mnogo onako donesem. Ali hoću da kažem, ovaj, da, u Kruševcu sam počeo, imao sam strašne te, profesore, strašne sam imao, nastavnike fizičkog. To je drugačije vreme bilo, drugačiji mehanizmi. Ovaj, koji su vodili računa o tome, onda zove lokalnog trenera, lokalni trener dođe, pa taj lokalni trener zove republičkog trenera, pa republički zove saveznog, na kraju onda postavite olimpijski kad idu 14-15 godina. Znači, to je, nije trenutak tog novca što vi dobijete, to je sad kao da dobijete hraninu neku 500 evra. Međutim, to vođenje računa o vama, da neko dođe iz Beograda ili iz Zagreba, ili je tad u to vreme, Mirko Novosel, recimo, dođe, obiđe vas negde, recimo u Sisku, i kaže, vi ste talentovan, vaše dete je talentovano, pred vama to priča, ono, on će biti olimpijski kandidat, i sad, i tako dalje. To je bilo onako briga, jedna ozbiljna, jer su detektovani svi talentovani igrači u onoj odnosu. A znate ko danas to radi? Mislim, znate ko radi to danas, umjesto trenera? Skauti. Pa rade skauti, ali oni detektuju to zarad boljitka. Upravo tako, znači, kako krenulo se... Zarad boljitka, to je komercijalna stvar, oni to detektuju. I tu je krenula propast, pa, otprilike. Propast. Pa, propast sigurno. Propast je krenula sa pojavom velikog količine novca u sportu. Tako je, tako je. Pa to je već definisano novcem, definitivno. Međutim, šta znači to? Šta ako scout pogreši? Šta se onda dešava sa tim malim? Ja, znači šta ako on je biološki zreo, bit će biološki zreo za... Ne znam, godine. Pa evo, Jordana su izbacili dve godine, nije igrao. Luka Modrić. Luka Modrić. Treći, četvrti. Stefon Kari. Evo, pričamo košarkaša. Bravo. Stefon Kari, znači izbacili su kao netalentovano. Jasno. Čiji otac bio košarkaš. Jasno, znači vjerojatno je biološka dob i ova kronološka nisu se slagali. To je meni onako malo, šta znam, mislim, baviti se scoutingom, sve je to lepo, međutim, morate mnogo širu sliku da imamo. Da. Mnogo širu sliku. Znači, ono nekako i odgojnu, pedagošku, i zapravo danas je to samo... Meni stalno govori, ja imam dobro oko da vidim da li je klijent, da li će biti, da li neće biti, znaš koliko treba da se trudi i to. I kao, što se ne baviš tim? Kaže, ne mogu. Ne mogu iz razloga zašto treba 7 sekundi roditelja, ja treba da ih lažem. Pa ne mogu. Da. Mislim, jednostavno ne mogu. A ljudi su takvima puno sirotinje danas, i gledaju, ajde bolje da uzmem nekakve pare, ako mogu, jer kad gleda, znači puno veći talenti od mog djeteta su propali tako u nekakvoj dobroj priči kad ih se guralo, pa te, kod nas meni odmah pada na pamet i, mislim, nije on propao, ali nije uopće dosegnuo ni 10% nekakvih mogućnosti što su mu Halilović mali u nogometu, pa ne znam ako se sjećate Dubravka Zemljića, košarkašu, pa on je bio prvi junior u Evropi. Pa ja znam stotinu igrača koji nisu... A i sad kad gledaš njegovu karijeru, ono što ja znam, koliko znam, kad pogledaš njegovu karijeru, pa to je, ono, ne znam šta bi čovjek rekao, tako da... To je to, to je što kaže moj drug, šali se, kaže, pa ovi sad stoji ispred porodilište, kako god izađe, majka, ovo je vašeg djeta bi bilo... Veliki je talent, onako, razumiješ. Ko je vas prepoznao? Znači, konkretno učača koja se doveo... Konkretno, ja sam igrao neko školsko takmičenje i tamo su me videli. Tada, kažem, eto, toliko je to bilo... To je bio neki Sijoš, tog se zvao, kod nas, u Hrvatskoj. Na nivou škola, župan, ono, pa se... Pa na republičko, pa na državno. Tako je. I tada je me profesor Nikolić, on me video. On je jednostavno prepoznao, ono, mada... Profa. Profa, da. On je išao na... On je bio u borcu Čačka. To je kao da danas, ne znam, Neven Spahija ide po srednjim školama, kod nas, kod vas, ne znam, Željko Bradović ili... Tako i treba. Savezni selektor, to je moj posao. Ako mu neko dojavi, on treba da ode. Pa će on se išao trenirao Divca po 15-20 dana u onoj Rađu, u Splitu. To je njegov posao. Odmah ćemo sad preći na tu temu, da ne bi slučajno zaboravio, paralela Čačak-Zadar. 99% korelacije, ili tako? To je... Samo, eto, onaj posto, jedan je šta Čačak nema dva kvadrata mora, Zadar ima, i znači, od toga je različno. Geografski neću, ali ovako što tiče korelacije, to je 100%. Nema tu 99%. To su dve različite škole, košarke, kompatibilne u svim onim elementima koji treba da budu kompatibilni. Međutim, njihov stil Zadra je takav bio kakav jeste, isto i Borče, Borac Zajete je
Znaš kako kažu, daj mi centri iz Zadre i beka iz Čačka i bit ću prvak sveta. Željko Obradović, to tako? To je Kićanović, pa sad redom da ne nabramo od Radmila Mišovića, pa do Željko Obradovića, evo sad i svi ti klinci koji dolaze, Avramović recimo. A on iz, isto iz Čačka? Da, da. A evo, gledajte, sad reproče kroz istoriju, ono što sam ja igrao, od Branka Skroče, Kreše, normalno, što on je, njega izostavljam, iz prosto da kažem, ne pripada, on je elitizam čist, to je elita. Ovaj, ono, to je meni jednostavno nevjerovatno, znači kad slušamo Kreši, ja Krešu nisam doživio, sam premalo. Ali to je nevjerovatno koliko entuzijazma i divljenja ljudi govore o Kreši, a ono malo što sam gledao, meni to ne izgleda tako. Naravno, gledao sam vrlo malo, po minutu, dve neke isičci. Luku Dončića od 2011. To je to. Eto. Zamislite Luku Dončića. Ali Luka Dončić nije zamislite nešto... Zamislite Jokić ovo što radi, recimo. To je to, all around. Ali za Krešu kažu da je 30 godina ispred svog vremena. On je bio sada za po ovo čemu? Vreme. Po razmišljanju, po fizikalijama sigurno nije po bio. Po svemu. Znači, će se uspio da skrati onaj... Još dok je bio Brigham Youngu, ja mislim, ovaj, u Juti, ovaj, on uspio da skrati kad skine loptom, prođe kroz sredinu. Da vodi čovjek od 2011, pričamo o 60. godinu. O tom vremenu 68. 9. 70. 80. 70. 71. druga. Znači, skrene i krene, onda Terabek, onda je brži kontranapad i tako da čovjek ušutirao, recimo, nije promašivo sa posta, to je sadašnja trojka. Znači, kako da ga čuvate? Pa nikako. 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 Da. Dodavanja, asistencije, znači, onak, vizija, vizija. On je počinjao napad sa pozicijom, dakle sad počinje opet, recimo, sa posta. Da, onda je to, to je tih 30 godina. Evo ti sam onaj što kaže, ja sam to video od Krešimira Ćosića ono vreme, znači nije... I pre Jokića je bio i Sabonis. Pre Sabonis je bio Krešimir Ćosić. Ta ukrštanje oko njega, ta dodavanje i to je savršeno. Mislim, svi su ga kopirali, jednostavno probali su da ga kopiraju, ali Krešu je bio nešto što je potpuno van vremena. Dobro, danas je u NBA-u centri selekcioniraju da ima tricu. Mora. Inače otpadaš. Mora, ne može da igra. Ne postoji više klasični centar. Onda sad nije jasno, ovo je vezano za Krešu. Ali kažem ti, dva grada, to je to. Posvećeni sportu potpuno. I to košarci. Posvećeni, jer ne znam da u Zadru ima fudbal. Ima, ali treća liga, ali nije to ni blizu. Košarku uvek. I mislim ja, i koliko god da oni stagniraju, recimo da naš padaju, da su na dnu nešto, ono, ili borac, ili bilo ko. Oni imaju takvu platformu da za jednu godinu mogu da iskuću. Ali nije mi jasno, znači, jedno takve, recimo, klube u takvim sredinama sa takvom povijesti. Očigledno ima tu nešto i u tom mentalitetu tih ljudi gdje koji tu se rode, žive, okolo toga. Kako je moguće da sa taj, recimo, jedan Zadar nema, a neću reći sad, neću ići u Eurocup ekipu, ali da je u ABA ligi, da je to onako... To je potrebno jako malo. Evo, sad su se borili za prvaka. Prvaci su Hrvatske, ali dvorana je bila, ne znam, 8-9 tisuća ljudi. Ovako. Samo je potrebno mala iskra da požar zapali. I nije mi jasno, jer to neko ne zna tamo, neko neće. Mora da se poslije toga. Znači, mora da probude vatru. Oni mora da se greju. Evo ti Partizan. Partizan ima vatru, kako nam se ognjište i gde se greje. Nama treba malo. Znači, ovoliko ti treba, za takve sredine, ovoliko treba. Okej, ajmo reći ovako, košarka nije profitabilan sport. Znači, za sada ne. Ne može biti, jer jedino klubovi koji su profitabilni, to su NBA klubovi sa nekakvim, ali to je totalno drugačije tržište, totalno, apsolutno sve drugačije. U danas, da li postoji euroligaški klub koji je samo održiv? Ja mislim da ne. Jel tako? Mislim, postoje klubovi da imamo, recimo, CSKA, recimo, i tako dalje. To je neka druga priča. Ali to je državna platforma. Mislim da nije. Vatutin, mislim da je CSKA potom privatizao, možda nisam u pravu, ne znam, Zenit, recimo, i tako dalje. Međutim, znači šta, promenom sistema, ovo je sad, posle NBA, najkvalitetnije takmičenje na svetu. Znači, to je profesionalno probao. I sad, nemoguće da ne može da se zarade pare od ovoga. Znači, nemoguće. Da li od tebe prava, da li od ovo, da li od ono. Da li Euroliga treba da promeni platformu svega toga? Da li ovo što uvode play-in, play-out, sad ovo što će se igrati iduće godine, to je dobra stvar. To su te inovacije. I definitivno svi ti igrači koji su bolji, koji otpadaju iz nekih kluba iz NBA dolaze ovde. Definitivno. E sad, ako se napravi platforma dobro od evropskih igrača, koji je odavde, ta razmena bi bila u stvari ono što bi podiglo cenu tržišta. Ne igrača, nego cenu same Euroligi.
Sam Euroliga. I mislim da su oni blizu nekog rešenja, možda još uvek lutaju malo, ali mislim za godinu, dve, da će to iskočiti ono, baš, ono, jako visoko. Jako visoko. Biće to jako skupa liga da će se deliti prihod od ono. Mislim da će Final Four sigurno biti jedno od najgledanijih, oni jeste najgledaniji možda evropsko takmičenje posle fudbala i to, ali da će da moraju da ojačaju iznutra kao što UEFA ojačava sebe i tako dalje. Moraju se naplaćuju neke stvari mnogo više. Jasno. Jel ako postoji potražnja, molim lijepo. Radi, druga kad vi počnete recimo u Euroligu sa recimo 5 miliona plus, podeli vam neko 5 miliona i vi počnete 5 plus. A vama fali još 15 da budete pristojni. A vama fali još 15 da budete, a ne da počnete sa minus 5. E, da. Pa treba 25. Da, onda da, okej. Okay. Znači, da, ovaj, u toj varijanti definitivno. Znači, ja sam mislio da bi taj udio trebao biti i veći. Tako jer, je, ali, tako da, je. Da bi se složio uopće. Pa nema pristojnog rostera ispod 20 miliona. Ma kako, nema. No, mislim, nema. Ako hoćete da uđete u 8, bez toga teško. Nema teško. I to vam na kraju, onda ni to vam ne garantira da... Pa ništa vam ne garantira. Ništa vam na kraju krajeva. Hajmo se vratiti malo onda sad na Partizan. Šta bi danas, recimo, ovaj telefon zvoni ovaj cijelo vrijeme. Da. Šta bi danas, recimo, šta bi danas vi napravili da vaš sin, ali iskreno, da vaš sin trpa Partizanu 20 poena u poluvremenu i onda ga trener više ne stavi ni sekunde drugo poluvreme. Kako bi vi izrezonirali tu situaciju? Vi znate o čemu ja pričam. Da. No. Pa... bio bi zbunjen, recimo, a ja se iz košarke pa to razumem. Meni se to desilo sa profesorom Nikolićem. Tako je. Onda dajem, ne znam, preko 26-30 za polovreme i onda ne igram do kraja. I onda, znaš, to je stvar autoriteta. Znači, prije se nije propitkivala trenerova? Ja sam pitao i on mi je odgovorio. I to mi je onako potpuno prizemilo. Ono, mislim, prizemljio sam jednostavno. Ostao sam tu šokiran da ja, znate, ja takmičenje kad počinjem, meni je sjedno protiv koga igram. Možda bude to i Jordan, nebitno mi je. Ja gledam da pobedim. Međutim, tog trenutka igram protiv Praje Dalipagića, najbolji igrač na svetu, na mom mestu. Protiv Arsenija Perića, koji je najbrži igrač koji sam ikad vidio u životu i mislim da se neće ni roditi tako nešto. Sa loptom. Protiv Bobana Petrovića, koji je najbolji odbrani igrač na mom mestu u Evropi. Sigurno. Ono i ja, u stvari, vratio me unazad jednostavno, resetovao me. I rekao, ne možeš to, jednostavno ne možeš, super ćeš igrati protiv ovih ljudi. Dakle, zanimljivo uopće. Mislio je, unaprijed je razmišljao čovjek. Mislim, jednostavno, profesor je bio nešto specifično. Ono. Znači, ali to je nevjerovatno nešto da tog čovjeka, znači i u Hrvatskoj, znači, apsolutno ga odmah svi spominju kao... To je čovjek autoktitor, znači Neymar, tvorac. On je stvorio... Ne govorim samo da je ostavio to duboko korenje ovdje na teritoriji, u svim regionima, svim državama. Ali... Sad, ovo što se podeli, ovako smo se podelili, znači od Makedonije pa do Slovenije, svugde. Definitivno, apsolutno. I onda je posejao seme od Boše Tanjevića, Bože Maljkovića. Eto, on nije krio svoje znanje. On je to takav je bio Ranko Ževica, takav je bio Mirko Novosel. To je ono što Amerikanci kažu stablo. Stablo, on je bio koren sve. Ali upravo Mirko Novoselu upravo najviše prigovaraju to da iza sebe nije ostavio, da nije, on je nominalno bio, Mirko je, ali da nije ostavio to nekako stablo iza sebe. Mirko je preteča sadašnjih trenera, ovi sad koji su menadžeri, treneri koji uzimaju igrače koji im ne trebaju, ako imaju dovoljan budžet. Znate, sada ćete Real Madrid uzme Robena koji sedi na klupi, a ne treba možda, bio najbolji igrač u Evropi. Možda zato, uzme ga zato da nema ga neko drugi. Da, samo da ga neko drugi nema, ili mi pravi probleme i tako dalje. Mirko je to radio savršeno, bio vrhunski trener, jedan potpuno modern, ali on je ona, znači Ranko Žeravica, Piva Ivković, isto sa svojom školom, profesor Nikolić. Brk, mali Meksikanac, kako se zvao? Reba Ćorković. Ne, što je i u Zadru je radio, i u Zvezdi. U Šibeniku. Vlada Đurović. Đurović. Lažni Meksikanac. Šalim se, Vlada isto je odlično. Ne bi odgovaralo to podneblje. Da, pa oni sa Zadrom uzeo prvenstvo. Sa Šibenikom. Da, bravo. Njemu odgovaralo to podneblje. Skino Cibonu sa Zvezdom. Sve. Znači, to je jednostavno tako.
I šta je izašlo od tih trenera? Pa Boša Tanjević, pa Boža Maljković. Znači, Kari Pešić, Svetislav. Znači, oni su stvarali košarku ranku u Španiji, pa onda preuzme Kari Pešić, pa Boža Maljković od Splita napravi čudo. Čudo. Znači, to je neponomljivo. Znači, a to govorim evropsko, evropski. Znači, nijedan klub neće moći da napravi tako nešto, da takve igrače kao što je uradio svojeg igrača, bez stranaca, ako si zaboravio. Da. Bez, a prvi stranac bio onaj Lust, Anthony Lester, ne. Ante Lustar su ga zvali. Partizan je doveo davno, još sve ne znam kod je bio, Ranko Bač Taylora. Pa su govorili Kića, Baća, Praja, pobjeda do kraja. Bač Taylor, međutim, on nije ni blizu bio kvaliteta naših igrača. To je šta to bilo, više marketički, Pa onda Krešo je doveo svog sa fakulteta, playmakera je doveo, ne znam kako se zvao, zaboravio sam izuzetno jednog dobrog playmakera sa univerziteta iz Amerike, ali mi to se ne klope, pa imao si Đerđu. Hoću da ti kažem, mislim, posle NBA-a mi smo imali najkvalitetniju ligu. Da, apsolutno, slažem. Tu se nije znalo ko će da bude ne prvi, nego ko će dođe u osam. Pa ti si 80-ih imao, znači, Cibona, Jugoplastika, evo sad što ti kažem, prvaci Evrope, ili tako? Pa ja je ovako sad, samo dalmatinski deo, gledaj, Šibenik, Split, Zadar, ili tako? Velika trojka. Pa ovamo imaš Cibonu. Da. Pa onda, ovamo imaš Beograd, Partizan, pa je bio OKK Beograd, tada je igrao jedno vreme. Pa, IMT je bio. Pa, IMT je dobro, pa Bosna. Bosna, prvak Evrope. Bosna kao prvak Evrope. I imao si Olimpija. Olimpija. Pa odeš dole, MZT, Robotički, puna dvorana, pa izgubiš glavu skoro. Ne možeš da dobiješ, pa si imao Bora Čačak, ne možeš da dobiješ. Bora si te godine završio četvrti. Igle su kup korać. Budućnost, tako je. Pa što? To ne znaš ko će, pa mislim, prvo ne znaš u play-offu da li će da dobiješ ili će izgubiš utakmicu. Razumeš, na dvije dobijene. Ne, ja se sjećam, ja sam košarku počeo pratiti recimo 85. Vi ste bili 86. 7. prvaci, to je bilo, znači ja sam se tada lijepio za, a nikad košarku trenirao nisam, sport je nogomet, ja sam bio lud za nogomet. Ali košarku sam obožavao gledat, znači obožavao. I znači, sjećam se ona Liga prvaka, kak se to nekad zvalo? Kup šampiona. Pa ona nova hala u Novom Beogradu. Yes, ja ne znam, to, ta stada... Pa ne znam koliko ta dvorana primila ljudi, tam je bilo vjerojatno duplo više nego što je primila. Tamo možda stane, na primjer, 4000 ljudi, bude 7. Da. Eto. Ili u Dom sportova 15. Gdje je 15, zbog te? Svi stanu. A se za parket se znojio, pa je li dole bio led? Pa kako ste uopće mogli igrati? Svi puše. Se klizalo. Na poluvremenu mora se otvaraju vrata, jer dim je do ovdje. Da, kao u Birti. Da, kao gorilu magli. Ne vidimo ništa. Gorne, znate koliko ste vi bili dobri? Sad ću vam reći iz svoje perspektive. Znači, ja sam bio lud za Draženom, za Cibonom, lud. Znači, uvijek navio protiv Partizana, protiv vas, ali u jednom trenutku igra se 88. godine u mojoj školi, prvenstvo osmih razreda u košarci i... Moj razred nije bio favorit, ali mi u finalu protiv A razreda, ili vi kažete 8-1, jeli? I pogodim ja jednu tricu, a imao sam tricu ko Sretenović, onako nekako tu s prsa, jeli, nema veze s vezom. Pogodim ja drugu, pogodim treću i sad mi, već smo se mi odvojili na 10 razlike, mi pobjeđujemo zadnja trica. Ja malo sa krila, ali dvorana nije bila dovoljno široka za tricu s krila. Pogodim ja nju i prvo što mi je palo na pamet na koljena pada Goran Grbović. Evo, sad vjerovali ili ne, ja nemam razloga lagati. Stvarno ne, mogu sam reći Sven Ušić, mogu sam reći, ne znam... Čutura, znači svi su oni, ta pozicija. Goran Grbović je na koljena, naravno, zgulio sam koljena, totalna euforija, adrenalin, ali rekao, evo, toliko ste bili dobri. Znaš, ja sam drugačije izgledao svi ti košarkaša. Bio sam onako kao bokser teške kategorije, tako sam izgledao. I ste bili zajeban ovako? Pa, je takav dojam. Ne umem da gubim. Pa znam, ali treba da igraš u Zadru Petranović, Sunara, Obad, koji je još bio? Ma ne Paklić, kako je na poziciju. Aha, ko vas je tuko? Oni se menjaju na meni, ja sam sam. U Veljko, Petranović, pa samo s njim da ste, imali sam njega. Pa Veljko, Obad, Sunara, bio mali Komaz, je sad pojavio, koji bi, sad treba da igraš tamo, u onoj dnevnoj sobi.
Deo iz prava, da, da, da. S onim parketom, ona riblja kost parket i ono. Da, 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 da. Izlaziš ispod poda, pravo u publiku s onim pincetićem i ono, razumeš, ono da je... Gde laju ja mislim da je to najteži teren u Jugoslaviji bio. Ovo je sad kad naš gadne u Zadru, ma de, ono, pa da li si ono, ono gađaju te mašinama za šivenje, ono, bagati, ono, s čime stignu. E, znaš, ti nema, znaš, to je tako. Ludi, a dobri. Ne, ne, ludi, oni, znači, ja sam volao da igram u tim atmosferama tako. Kad je najgore i najluđe, ja sam najviše volao da igram. Kad ima najviše ono vređenje i to, onda sam potpuno naviko na to, pa me neko motivisalo. Ali to, igrati u Zadru tada, kao u Čačku. Da, zapravo već... Identično, veruj mi, identično u Čačku. Kad praviš plan sezone, to odmah gostovanje Zadar minus, da. Nula bodova, Čačak, da, nula bodova. Ne, crvena zvezdica sa strane. Treba se vratiš od mene. Gledaj, dobro, nadogdanit ćemo možda, ne znam, poti VMT-a, ne znam negdje, jeli. Kad smo kod oni su slavili svaku utakmicu, znaš, kao da su postavili prvenstvo. Da, to je posebna strast, to je posebno... To ono što zapravo imate i vi ovdje. Ne, oni ulaze na teren odmah, pazi proti koga god igraju. Ali mi smo Zadrani, Zadar je naš. I to je to. I to je to, i cijelo znači, nema ni Splita, ni Šibenik, nema Hrvatske, nema ni Srbije, nema Jugoslavije, ništa. Mi smo Zadrani, da. Zadar je naš. To mi je ono... I to je sve. To je sve. Sve je sadržano u toj paroli. Vi ovdje imate jako dobru priču vezano sad za navijača, ali dobro, to ode u nekom drugom smjeru, ali što se tiče samog navijenja, to je pokret, to je baš vojska, to je stil života zapravo. Pa, to je, ajde da kažemo, to je posvećenost. To je ono kad te greje. Znaš, neka ta jatra bude jača, neki put slabija, ali neki put se razbukti kao ovo. Ali taj plamen se ne gasi nikad. Zato kažem, košarka u tim centrima ne može nikada propadne. Ali zato što je zapravo možda, ja detektiram kao i najveći problem cijele te priče naše, ono što je Jokić izjavio, nema dugo, automatski, ako se odnosi na vas, odnosi se na nas, to je otprilike da ljudi ovdje na ovom podneblju vole pobjednike, a ne sport. Da, to je uzročno-posledična stvar. Vidite po Njemačkoj, klubove koji igraju u drugu, treću ligu, stadioni su puni. 15-20 tisuća ljudi, dvorane su... To je loko patriotizam. Znači, ja sam, vjerovali, ne, ja sam bio na rukometnoj utakmici treće Njemačke lige, dvorana 2,5 tisuća ljudi, ne možeš disti. Pa, to je to. To je ono... Bake, dede, tradicija. Unuci, pa, roditelji... Engleski futbol. Znači, onaj iz cateringa u životu ne navija samo za taj film, za catering. G.A. Eagles, samo za njih. Ne možeš... On je navija za Liverpool, za Manchester, njega to ne... Najprije navija za... Ne, on samo navija za njih. Okay. I zato pune stadione. Da. E, ali to je ono što nama ne do, ono, prava ljubav, a onda će, znaš, ono, ako, a kad dođe, dobro dođe, super dođe. Mi rasturimo, vidi, sve što je dobro, rasklopimo da napravimo nešto novo. Naš tradicija, običaja, kulturu, sportu, i to je jako važno. I mi to mora da negujemo. Partizan dosta neguje taj ono, tu vrstu motivacije, znaš, koju prenosi. Isti Zvezda, mislim, ne mogu to dodati sad kao mi smo ovakvi, oni su ovakvi. Mislim, to je jednostavno derbi. Nema ti puno derbi u svetu. Mm-hmm. Ovakvih derbija nema. Imate Real Madrid, Barcelonu i u fudbalu imate Boca, River Plata, Roma, Lazio. To su gradski derbi. Imate Glasgow Rangers, Celtic. Razumiješ, to su već drugi vrste derbi oni. Međutim, da imate ovakve, da kažemo, sportska društva, da. Kao što su Socios, na primjer, ovi, kako se zove, Barcelona i Real Madrid, i ovo isto. Pa mi kad igramo Picado da igramo, to će biti ono... To je derbi, to je smislu derbi. To ja kažem, pljuvanje odalje. Pa to je, pa bilo šta, samo da nosim obeležje. Ja pazim, sport jeste u svakom smislu, znači ono, zamena za rat. U smislu, nosimo uniforme, obeležja, grb, pevamo neku himnu i tako dalje, i onda... Izađemo i cepamo se tu. No ono kad se završi, nema poginuli, sve sutra dan ponovo i ponovo i ponovo i sljedeće godine ponovo. Slažem se. Meni je to je prelazak iz kluba u klub, posebno Partizan Zvezda, uvijek mi smetao strašno. Ja ne bih prešao ni za... Pa kako mogu ako ratujem, recimo sad, ajde da krenem na malo rigorozniju priču, pa kažem, ratujemo sad jedni protiv drugih u dva rova i tako radimo 10 godina. I onda odjedan put kažem, daj da promenim uniformu, uzet ću ja se nikoga, da li ću biti lojalan, ja ne. Njima ne. Ima pa normalno da neće biti lojalan. Pogotovo kad to tako jako zadire u pol. Nema profesionalizma. U tom sportistu nema profesionalizma. Nema, pa, šta meni znači milion više, a ovamo se zaradio 100.
101 milion će im, neće im pomoći ništa. U redu, ako si ti, ne znam, Brazilac, pa dođeš u Zvezdu, nakon dve godine prebaciš se u izgubiš zdravlje, izgubio si. Kad izgubiš novac, nisi izgubio ništa. Jasno. Kad izgubiš zdravlje, izgubio si nešto. Kad izgubiš obraz, izgubio si sve. Jedno i drugo. Valja Grbić opet, ista stvar. To je tako, razumeš. Jednostavno, naši ljudi, kad prezru sebe, mnogo lakše prezru drugi. Znaš, to je tako. Znaš, ja da bi to uradio, moram da preznam sebe. Znači, sve ono što jesam. Ali mislite da puno ljudi ima takvu dubinu karaktera, promišljanje, ili je to puno pliče, pa ono, ma nema koga jebe. Pa, verovatno, reakcija će biti ovakva, ali, mislim, nije mi ni bitno uopšte, ja tako razmišljam. Razmišljam drugačije. Zato velim, svako je odgojen na određeni način, svako ima dubinu, određenu dubinu razmišljanja o nekakvom stvari koje se piše, tiču nekih sociološstva, ali... Znam, ali na kraju u sportu uvijek pričaju o tome ko si bio, a ne šta si postigao. To je statistika. Slažem se. U sportu ima istorije. Imate statistiku koja ide u istoriju. Pa onda vadite to, te podatke. Mislim, to je jednostavno tako. Ali uvijek će pričati o tome ko si bio, zašto, kad si dao najviše. Kad ti je bilo, pamtite po karakteru. Ne pamtite ono, mene zaustavljaju klinci koji mi je sad 12-14 godina, koje je grbo, da se slikam u ono, kažem, ljudi, pa vaši roditelji se nisu rodili. Ali to je to prenošenje, ono, mislim, to je jednostavno tako, mislim. Granada? Granada, 88-a, to... Imao sam i ponude koje su bile bolje. Međutim, to je onaj trenutak posvećenosti. Ja odlazim iz Jugoslavije tada, ne moram da idem. Te godine idemo samo ja i Dražan u Španiju. Nisi mogao da ideš u inostranstvo. Nisi mogao ići, upravo da. Ne, nisi mogao, nego nije bilo... Ti ljudi su kupili Amerikanci, to ti se mora da budeš mnogo dobro da ideš u inostranstvo. Nije bilo Mađarske, Litvanije... Onda je Dražen zapravo otvorio, rastorio svata vrata. Dražen, iste godine smo otišli javno. Ja sam već bio potpisao ugovor, on je potpisao za Real Madrid. Ja sam pre njega nešto, mi smo potpisivali zajedno, ja mislim, ovo u Quattro Castelli. Nama isti menadžer je bio Luciano Capiccioni, je bio i Tonio je bio, mislim, Luciano. On nije porodilište da je išao tako. Da, on nije išao porodilište. On je išao na čist proizvod. On je tada posle potpisao za Benetton, Toni. Da, Toni za velike pare. Tada je bi to bilo. A sa mnom su bili Radmila Mihajlović i Škoro, futbaler. Hari Škoro, Radmila. Da, isto smo bili. Isti tada smo potpisivali ugovore. Isti menadžer. Ja sada se sklonim, što dalje? Meni je bilo potpuno sedno za koga ću da igram. Ja sam imao bolje ponude, i Grčku, i Italiju, i sve, ali jednostavno nije bilo ni stalo do novca. Toliko koliko da se sklonim, eto, tu negdje pa da prvo nešto ponovo ispočetka. Eto, to je jednostavno to. Ovdje, znači, sa generacijom Đorđević, Obradović, Divac, Paspalj, to je bila pjesma. To je bilo, po meni, ono što ja pamtim. Ja ne pamtim generacije prije, Dalipagić i prije, pamtim, znači, to je bilo, to je bila... To je bilo to. Ti si tu imao 4 NBA igrača, tako? Divac, Paspalj, Đorđević, postoga Danilović... Danilović, pravo. Pecarski je došao iz nekako iz SAD-a. Pecarski je došao iz Marista, da, sa koleđa. Mi smo uzeli kad imao 18 godina. Vi ste bili draftirani, ali niste prošli? Ja sam. Ne, mislim, tada nisi ni mogao da ideš, mislim, 80... Joj, bravo, to je bilo pre 83. Ti odeš i više se ne vratiš, razumeš? Bravo. Ne uzuđeš ni u zemlju. Da, dobro, to si morao, znači, pokrat sve veze. Ovo, nisu FIBA i NBA nisu imali nikav odnos. Pa kako je onda onaj Glučkov neki završio NBA? Glučkov i Amjorku su otišli, ono. Oni su, ko zna kako to je bilo, ono, Bežanija. Da. Verovatno je. Kako je Belodedić došao u Zvezdu. Joj, da, isto, bravo. Preko rijeke, preko Šamca, nešto. To ti kažem. Ali, znaš, mislim, nije bilo tada jednostavno, stvarno mora se predstavljivac da... A zato je kvaliteta i bila. Pa tu sa kako, mislim. Onda ideš u ACB ligu koja je bila najkvalitetnija tada, to već raslo tada. Dobru reprezentaciju. Ja sam otišao u Granadu, kažem, ono, i nisam ni znao gde je, iskreno. Stvarno sam mislio da je to u Italiji negdje.
Ja sam rekao, kao ne Španija, krenem gdje na jugo, ja ne podnosim vrućinu. I onda Andaluzija, najviše da naravno. Gledam ono Andaluziju, to centar dole, to je najtopliji grad u Španiji. Ja, od 365-700 dana sunčeni. Pa pazi, kakav Hvar, Hvar je malo beba. Da, da. Tamo im bude i oblak, ovdje nema ničega. Da. Razumiješ? Ovdje... A da sam vidio na stadionu nema krova, šta će im krenuti? Ja mislim kad padne kiša, oni ne rade taj grad. Ovaj. Ali pazi, to je najtopliji grad Alhambra, koji je prelep grad, jedan prelep, prelep, predivan. Ovaj, izgleda kao ogromni Dubrovnik, znaš, sve to pod muzejima, po čudima i tako dalje, posebno La Hambra koja je jedno svjetski arhitektonski čuda. I onda, pored toga ti je Sierra Nevada, ono Sierra Nevada, snijeg, vječni snijeg. Vječni snijeg, ono veće to leto, znaš, to mi nikako nije prijalo. Ovo je ono, to bude po 45 stepeni. Znači ti ujutru se budiš i ono, već si ono na kolenima, razumeš? Ali dobro, znaš, ono, mislim, onako, sve to neko iskustvo. I odmah je bilo prvi strelac, sa tako, da, sa Draženom, da, borba, nije, odmah. Da, da, odmah su bili u dvoboju, ali da je on pobedio, normalno, ono. Ali ovo, on je vas dizao, je li tako? On je, ne, on je vas držao napetim, pa, da, i to je najbolje, da, kad se loviš sa nekim dobrim. Presim, ja držao njega. Dobro, okej. Okay. Da, zove kao koliko je, kažem, 42, on kao, on spusti slušalicu. Onda zove ponovo. Vi će provjeriti, da, da. Kaže, vidi stvarno, jedna pesaka, a dobro, mislim, ono, to je više zezanje bilo. Ali smo tu bili i u trojkama i kao oba igrača smo se izmenjivali, jednaš, kao najbolji, kao ono, znači, one nisu bili ni blizu, si Amerikanci koji su preplaćeni, one bili i tada. One Bob, ove, McAdoo, ove, on je Bob McAdoo, je bio najbolji strelac NBA, on je bio strašan igrač. To je jedan od prvih igrača koji je došao, bio je MVP je bio, ja mislim. Je li on došao dobrim godinama ili već kao... On je došao, došao je posle toga, kad je osvojio, jednostavno došao u Evropu. Tad su bilo, znaš, drugačiji i karakteri tih ljudi, znaš, koji su pretendili da upoznaju Evropu, pa da vide. Više turistički, on je došao sa toliko, da. Tikačama i slušnjima. Ali bio odličan, vrhunski, bio, mislim, nesačuvljiv, što kažeš. Ovaj, reprezentacija, to je onako dosta interesantna priča, 83. Ne bih previše uopće išao u onu 80. To svi pitaju, da, vezano za ono protiv Italije, tako, Dino Menegin, Škare, desim. Ne bih previše, ok, dogodilo se, jebi ga, mladost, ludost, šta da se radi, ali me sad više interesi... Sad se bio u stolicama, pa ništa. Upravo tako, pa ne znam, znači, to je bila sramota, valjda, za državu. Pa to je, da. Pa čemu, zbog čega toliko drastično mjera da odstranjivanje iz reprezentacije čovjeka koji se zauzeo za svog čovjeka? Da. Sad. Mada, sam vidio, vi ste branili broj 10. Ko je bio broj 10? Su Moka i Kiće. E, Moka. Da. Ali vidio sam da Moka baš nije nikog nikog bježao. U jednoj situaciji sam vidio Moka Cipelarne. Pa dobro, da. Jel taj, sam dobro vidio? Yes. Preskočio tamo preko onog zapisničkog stola i tako da možda njega ni trebalo braniti. Ali onda idemo dalje, znači, ok, to je bilo kako je bilo. Povratak u reprezentaciju 87. godine, to je ono što me interesira, to je već 26 godina, ali tako? 26 godina. I student. Ozbiljan veteran. I student, ali student. Bilo je stariji od mene. A znate na šta mislim? Znam. Univerzijada. Pa onda se sjetim, ja sam 87. kak je u Sisku isto bila univerzijada, nogomet, bilo je nogomet, bilo nešto u dvorani, ne sjećam se, ja sam bio akreditiran, hvatao sam lopte iza gola i naravno igra Jugoslavija protiv, zaboravio sam koga, to je bio debakl, to su, znači, ono, došli su kao da ih je neko natjerao, izgubili su mi se sve utakmice protiv Rusije, protiv Južne Koreje, to je baš bio debakl. Piksi Stojković, Darko Pančev, Semir Tuce, Ladić, čini mi se da je Ladić bio na golu. Rekao, bok ti mi, ovo sve studenti. Ušao u stacionicu i šta mislite li, ko odbio potpis? Niko. Niko mi nije odbio potpis. A ušao sam u stacionicu, čim je ovaj Toplak izašao van, Toplak se zvao, čini mi se selektor. On izašao van, ja ušao unutra, nisam ja ni znao da ja smijem, ne smijem. Svi su mi se potpisali, odlično je bilo. Bili su zvezda u razvoju. Zvezda u razvoju, da, studenti. Tada je bilo te godine, počeo sam sa univerzijadom, to je bio povratak u reprezentaciju, evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo, bronza u Atini. Sa koliko ste tu, jeste, moram priznati da se nisam, za taj dio se nisam pripremio, koliko ste sudjelovali, jer ste bili u... Jesam, bili sam u petorci. Ono, Čose i Moka, malo miks, ono, izgubili smo od Grka, onako uz... Galis Janakis. Ono, Galis Janakis, da, oni dobru ekipu, mi smo vodili, u stvari, sve vreme. I izgubili smo na kraju, onako uz malo, usporili smo utakmicu, a nismo trebali. Dakle, reprezentacija 87. godine Evropskog prvenstva bila je bronca. I rekli smo da ste bili važan dio kotačića u rosteru.
To je bila reprezentacija u kojoj je bio još uvijek ovaj miks, jel tako, generacije ispred. Tako i novo da dolazeće generacije, ali Dražen je već tad peglao pristojno. Dražen tako, je... 87. Da, već je on otišao u Real, tako? Ne, 88. Ne. A 88. Otišao u Real. 87. Znaš kako, mi 83. godine Limož, onaj čuveni odlazak te generacije tako na taj način bez obzira. To je najtrofejna generacija koja uzela sve moguće, sve što je mogla da uzme. To je ona generacija Krešović, Osikić, Anović, Zalipak, Smoka Slavnić i tako dalje. I onda normalno tražio se izlaz. Mi smo uvijek imali taj backup u Kučanskom savezu Jugoslavije. Radili su ozbiljni ljudi, entuzijasti. Znaš, oni su predviđali sve. Drugo, oni su krojili evropsku i svjetsku košarku. Od Bore Stankovića, Nebojše Popovića, koje je još Šapera, onda Borisa Kristančića, Mirka. Mislim, to su bili ljudi koji su išli stvarno korak ispred svih, možda 10 godina napred. Tako da ta kontrola je ono što priča o tim mehanizmima detektovanja svih talentovanih igrača i tako i ulaganje u te igrače je u stvari dovelo do i rezultiralo do normalno uvijeno sve taj nemi period, 84. godine bronza u Los Angelesu, 85. je bio Kel, ne znam kako smo to završili, nije ni bitno. 86. je bilo ono svjetsko kad je Divac... Čuveno ono, devet razlike minute i nešto, Valter. Ne, samo Divac, tri izgubljene lopte. I Draže fulao isto šut. Tri izgubljene lopte, treba ti da sačuvaš lopta, ne da daš koš, ali nije bitno. I tu smo to promašili, mislim da smo završili kao treći, ali tako beše tako, treći, da. To je bilo polufinale. To je bilo polufinale protiv Rusa. Sjećam se, u 4 ujutro sam gledao. Tako je. I onda 87. godine, Evropsko prvenstvo u Atini, gde već dolazi do, već se ubacilo, 86. pojavlja se Divac, Rađaj Kukuš dolazi 87. godine. Posle Bormija. Posle Bormija. Znači, dolazi, već se vidi konstrukt, Paspalj, Saša Đorđević, uz Dražena, normalno. Danilović je poslije došao. Danilović je došao 89. u Zagrebu. Ono što se mene tiče, ja 83. godine zbog te tuče tamo, te čuvene s Italijanima, bio sam, da kažem to, ajde više, nije džentlmenski, ali prečutno kažnjen. To je bila i velika sramota tada i tako dalje. Kića je normalno, čovjek koji je bio veteran tada, on je bio došao je u Partizan već kao direktor, ja mislim to je 83. 83. 84. Tako da sam ja znao da ako ako ne osvojim titulu prvaka Jugoslavije, što je bilo ekstremno teško, pričali smo zbog čega. Pa zato što ako u takvoj jednoj ligi IMT, drugoligaš, osvoji kup, izbaci o čemu nas, mi razgovaramo? O čemu mi razgovaramo? Znao sam da moram da osvojim titulu, moram da budem najbolji igrač tog finala ili cele godine da bi praktično bio pozvan u reprezentaciju. Najbolji strelac 84. Da, i nije bilo dovoljno. Da, znači to je tako jednostavno ono bilo. Mislim, ja se pomirio s njime. Tako da je meni Partizan praktično bio neki onaj backup, nije backup, mislim, mainstream izlaz u sve to, ali jednostavno onako uvijek ti ostaje, znaš, dobar si, ali znaš, napravio grešku, to ti je, recimo, možda poređuješ Panter. Ajmo sad ovako iskreno, da je istu stvar napravio, ajmo reći, Dalipagić ili Moka Slavnić. Znači, vi ste bili možda tamo najmlađi tada, najlakše je bilo vas osraniti, je li tako? Pa dobro, ali jesam to uradio, nije to nikakav problem. Ali da li bi isti kriteriji vredili za neko ko je već tamo bio, kako se kaže? Pa nisam siguran, nisu to uradili, znaš, tako da, ajde, ne bi sad o tome šta je bilo kad je bilo, ali uglavnom to je to. Tako da 87. godine mi odlazimo u taj miks, sa Ćosom i Mokom, ali Ćosa, u stvari Moka su pravili reprezentaciju te 4 godine. Da bi ona rezultirala i Zagreb, i 90. 89. Zagreb. To je bilo brutalno. To je ono, da imaš finale 36 razlike. Brutalno. To je već se vidio kostru, već se to vidjelo tako, normalno. Jer neko je već pripremio, došao je Dušan Ivković na čelo reprezentacije, se smatralo neuspehom 87. 88. godine, već Seul, ali to je već gotova reprezentacija, da ti imaš 7-8 igrača koji ti igraju ovo oslo, ošte nije ni bitno koga vodiš.
tako izgledala reprezentacija na kraju. Samo su išli ove igrače koji su bili ono, igrači koji su bili glavni, to je bio Divac, Paspa, Đorđević, Danilović, tako. Ne, da, ovaj, Seul osvaja se srebro, tako, srebro. A ovo ostali igrači je ne znam ni ko igrao. Razumeš? Ja mislim da je bio i Peras, mislim da je bio i Čutura. Čutura, koliko da, se sjeća, da, koliko da, se sjeća, nisam siguran. Tako, nisam znam da što mi je, tad kad je cijela ta priča, ja sam već bio u Španiji, imao sam popisano ugora 4 godine. Dražen isto bio u Španiji. A znam samo da smo igrali te kvalifikacije, nešto jako mučno je bilo da letimo tamo pa igramo nešto sa Kinom, pa sa ovim, sa onim, da bi na kraju ja bio iz osnovne reprezentacije, ali je to neka druga priča. Tako da, na kraju, kad pogledaš, bio sam kažnjen te 4 godine, nagradio sam sam sebe titulom sa Partizanom i igranjem 88. godine. Neki zvezde. I to je bilo to. To je bila praktično moja reprezentativna karijera. Ne računam, ajde, Univerzijade, da, i Edmonton, i Zagreb, 83. Edmonton srebro, pa Zagreb koji je bilo jako važno, to je bilo strašna ekipa. Mislim da je vodio Križevski, ja mislim tada vodio ili Bobby Knight, ne znam ko je vodio reprezentaciju u Zagrebu. Mislim da je Bobby Knight. Da, dobro, ne znam. Nisam siguran, to moram pogledati. Od koga od divojče da je, mislim ono. To je jedna od najboljih generacija bila izlaz na to, mi studenti malo stariji, ali smo uspeli da ih dobijemo i to je bilo jako bitno. Ko je to, ko igra za tu repu? Za Amere? Ne mogu sad se setiti to. Je bilo kogu? Znači, bilo je sigurno, bilo je da li igrao onaj Pinon, majko, on je bio tate godine, mislim, među prvima na draftu, više ne mogu da se setim, znao sam neka napamet to, što se zaboravio. A znam da smo onako izdominirali, da smo odigrali jako dobro i to je bilo jako bitno. Mi smo išli svake godine na te američke turneje, znaš ono, 6. i 7. oktobra se, ono, mi smo išli na to da fakultativno savladamo teoretski sve to, u Americi, pa onda da primenimo to, išlo se na turneju reprezentacija. Sviš, uvijek je po ljetu, ovo dobro nekako išlo. Mesec dana pa išlo je Zadar, Split, oni idu posebno o Sone, prekida se prvenstvo da bi se išlo na fakultativnu turneju. Po tim sveučilištima. Tako je, po sveučilištima. I onda, i to igraš protiv najboljih fakulteta, najboljih universiteta, od Kentakija do top 10 u to vreme. I mi smo radili na tome, nije to bez veze rezultiralo na kraju i pobedom na kraju. Mislim, ja znam, kad pričamo o tome, ono, 92. godina, Barcelona, sankcije, rat, haos, ona i to. Da smo ostali zajedno, ne bi se kladio na Amerikance, čak na njihov dream team. Bez ja ne volim, znate zašto ne volim, pardon, ne sam na ti prešao, ali ne, iz poštovanja, definitivno, uvijek ono kao, joj da je sad i ova nogometna reprezentacija zajedno, ali da. Bili smo mi dovoljno dugo zajedno i nikad ništa. I bilo je tu i Safet Sušić i tu je bilo genijalac, ali mi nikako nismo mogli zajedno napraviti. Pa sjeća se ono 82. Španjolskoj, došli po medalju. A ispali u grupi od Sjeverna Irska, Honduras, Španjolska. Pokralo nam se sve u redu, ali nikako mi nismo. Tako da se ja ne zanosim ti nekim pričama. Možda eventualno što se košarke tiče, ali opet, ko to zna? Da... Ne znam, u futbolu je mnogo rano postoje profesionalci, to 45 godina, tako da izgubi taj osjećaj da je igranje... Naboja... Da je igranje za reprezentaciju nešto mnogo više od igre. Mnogo više od plate, naravno, mnogo više od bilo čega. Da, mi tu u Hrvatskoj, očigledno, to još nas drži ne, na tom pa nekakvom nivou. Ja normalno što pratim. Se drugih sportova tiče... Znaš, do zvezde se dolazi kroz trnje. Jasno. Znaš, prasmena nasra. Znaš, to nije tek tako. Znaš, ono, imali su ovi prilika, ona s Osimom, pa ona reprezentacija, mislim, ona... 90. Italija, jasno. Sa Argentinom, znaš, mislim, imali smo mi... dobar ulaz, ali nažalost nije se, to je taj trenutak ono kad treba da pređeš prepreku koja nije velika, ali je dugačka. Tako. Znaš, jednostavno tako, ali Bože moj, da takav je sport na kraju krajeva, ali mislim, svi regionalno mi smo zadržali taj duh takmičenja na čemu treba da ostane. Znači, to unapređivanje jednih drugih ide samo kroz takmičenje. Jasno, jasno. Ne ide kroz treninge. Workout je individualna stvar. To je posebna priča. Ti radiš individualno da bi unapredio svoju igru i fizički i mentalno i tako dalje. Radiš na sebi. Međutim, ovo je timski sport. Znači, timski sport. Mislim, 1000 igrača to dokazuje. Mislim, da,
da, znaš, što kaže Mali Jokić, mali. Ovaj, godinama mali. Kada dodaš loptu, dvojica su sretna, razumeš? Ti i onaj kom si dobro. Bravo, znaš, bravo. To je posebna priča, znaš, nije sve samo u davanju i postizanju golova i koševa. Mislim, ima nešto između ono... To je ona igra, to je ono, onaj vic, kad si sretan što si... Ja kažem, ja tvrdim, mislim, igrao sam milijarde tih utakmica, ono, sam protiv dobrih i ovakvih i onakvih. Ja nikada nisam sreo inteligentni narod, skoro u celom podneblju, što se tiče košarke. To je 4,2 ara, razumeš, ono, 10 velikih ljudi, brzih. Razumeš? Najmanji teren, što se tiče loptačkih sportova, najmanji teren, najmanja meta, najveća lopta. Tu trče ljudi 3 sekunde preko celog terena. Meni znači, je bilo fascinantno. Skaču kad sam... metar i nešto. Da. Znači, to se razmenjuje u 10 sekunde. Ti imaš milisekund da ono, ako imaš jedno rešenje, to je super. Ako imaš 3 rešenja, pa ti si Jordan. Jasno. Razumeš? A tu je Jokić. Nije Jokić ni najbrži, ni najjači, ni najmišićaviji. Nema ni najbolji šut. Nema ništa. Ali sve ima vrlo solidno, a glava je... Ali pogledaj statistiku, posle utakmice, čudan šut. Sporije, sapliće se, čini ti se, ispada mu lopta. Ali vidi, sve. Vidi 2 godine unapred. Kraj utakmice 53 poena, 27 skokova i 18 asistencija. I što mene fascinira, što je on, ono, pa okej, dobro, šta sad vi radite? Kažu, šta radite sad vi sad ludicu oko toga? Kada on, pa okej, idemo dalje. Da. Ne, on, to je to. Da. Znači, nije sve u tome. Nije sve u tome, da. Dobro, njemu je sve u konjima, jel' ovaj? Ne, a ovo je posao. Njemu je sve u porodici. To je, u stvari, najvažnije. Dobro, na kraju krava ti konji su porodični posao, pa je to sve nekako iz porodice. Sve znači. To. Pa, treba da ustaneš u 4-5 tur, ti variš konje, treba da ga spremiš, treba da mu daš hranu, treba da ga izvezeš da šeta, treba to je... Brinut se o tome, jasno? To je, pa da, ali to je odgovornost. Jasno. Odgovornost. Ja sam sad htio da se mi malo poigramo, budući da vi, naravno, vi sežete puno dalje, ali ajmo negdje od 85, od kak sam ja počeo pratiti košarku, pa ajmo nekakvu vašu za vas smislite petorku od 85. pa tamo do 91. Ajmo onda 10, znači prva petorka, evo ja ću neći svoju, prva petorka. Znači, meni je na jedinici Sretenović broj 1 play. Zašto? Pod broj 1 zato što je nisam vidio nesebičnijeg playa od njega. On je play. On je play i šta je imao kad je trebalo, pogodio je. Kad više nije bilo opcija, kad je gorilo, onda je pogodio. Neki čudan šut, ali pravi play. Na dvojici Dražen, na trojici Kukoč. Na četvorci sam namjerno povukao Rađu, zato što sam siguran da je taj čovjek vrlo kvalitetno mogao odigrati četvorku i da bi on danas sa više pažnje o šutu, znači imao čak i dobru tricu. Ima je fin mekan šut, ima je prvi korak, ima je leđnu tehniku, brz. Siguran sam da bi Rađa igrao super četvorku i petica Divac. Druga petorka, Đorđević na dvojici Komazec, na trojici gospodin Grbović, znate, poznate ga, iz Partizana broj 9. Paspalj četvorka i petica Sobin i Savić. Nisam se jednostavno mogao, Sobin je čisto srce, a Savić je košarkaš. Pa, dobro, ono što ja znam. Obojica su bili slični igrači, oni su backup igrači. Da. Ali koji igraju petorku. A Sobin je znao i po 40 zabiti. Tako da... Sobin je bio pokretljiviji od Zorana. Zorana u odbrani je savršen. U napadu isto savršeno u tom piku i otvaranju iz pika, ono posebno dole, ne u pikerolu, nego u otvaranju iz pika, a Sobin opet u otvaranju iz pikerola na dole, savršeno, i sa šutem. Ali i onaj garbage, ono u gužvi, ispod koša. Pa dobro, to je. Ba, tako i Savić bi isto, to je taj ono, a ne uslažem se tu, možda bi... To sam htio reći, koje se, da li sam možda po vašem koga... Prva petorka, da, svakako, ono, jer tu je, to nije all-round igrač. U smislu, sreta, da, međutim, gde je sreta, gde je bila predstavljena, playmaker vozi auto i vozi suče zvoricu i sebe. On dodaje gas, oduzima i tako dalje. Sreta je to bio savršen igrač, nesebičan, takav kao gesto, životno je bio nesebičan. Te ljude moraš da biraš po karakteru. Kod nas playmakeri sazrevaju u 25. i 26. godine postoje igrače. Tako i sreta postao.
25. 6. Vasa Mićić. Je li on u Zvezdi igrao ili u Partizanu? U Zvezdi. Sreta bio fantastičan igrač, fantastična ličnost u stvari. I voljen je bio. I u Splitu. Šjor. Šjor. Znači, ono, voljen čovek. Ove, zašto je stvarno bio je takav. S tim što u tim takvim petorkama da je Toni kao all around, iz polja all around, i on čak i leđima je mogo da igra, se zamene dosta puta. Kad je Sreta pogađao? Pa kad Toni krene sa pleja. Razumeš, on sa tih 70-45, Sreta to nije promašivo. On nije imao pravo da promaši. U tome je smisao. Da. On nije imao pravo da promaši. Nije kredita imao toliko. Nije. On je morao svaku rada i svaku je dao. Zato je bio obožavan. Zato sam ga ja... To je to. Dražen isto all around spoljni igrač. Ali je Dražen i trošio. Dražen je trošio i tolerirao se. On mora da troši. Naravno. On mora da troši. Ali na taj način on je otvarao, svi su se koncentrirali na Dražena. Kad Dražen troši, posle 5 minuta ti si razbucao odbranu. Tako je. Onda ta tranzicija lopte, to je savršeno. Tako smo dobili ove Grke, sećaš se ono, koji ima odličnu ekipu u 89. u Zagrebu. Rasturili smo i kako. Pa tako što ih je Toni vuko svaki kontranapad, svi su trčali. I mali Danilović onda tad, mislim, to je, mislim, ono, baš ono. On je krenuo one sezone Liga prvaka, opet ja zove Liga prvaka, 66. 87. Ja se sjećam, bijela majica, prvi put da je neko nosio na potkošulju bijelu majicu, ili tako? Ja mislim, nisam prije nikog sreo. Bio je mršav jedan. Koji je prvi pet, ili tako? Da, bio. Koji je ovaj mali bok i kao zakucavanja, ono nešto. Ne zakucavanje, sve odbrana, on je sve iz odbrane radio. Mislim, on je bio jedan, ono, potpuno pripremljen igrač, ono. To je retko... I znam ja što njega nisam stavio, ali nemam nekako sam morao. Sad sam ga sreo na aerodromu, baš. Evo, došli iz Bolonje. To je čudovišan igrač, to je sve postignuto radom. Sve sa talentom, normalno, ali to je sve rad. I to krvavi rad, veruj mi. Baš ono, ozbiljan rad. Svi su oni morali da rade. Svi, do jednog. Još to je, znači, mislio sam ostaviti to za kraj, ali evo, znači, poruka za nekakve roditelje, za neke mlade igrače koji možda ovo budu gledali. Uvijek, i sa Dinom je isto bila priča o tome, poruka. Talent nije dovoljan, krvavi rad, ali to nije krvavi rad, ono što oni misle, još dodatno sat vremena, jer zašto su nekad... Vi, dok ste bili mlađi, vi ste imali puno, veliku prednost. Jer vi niste imali ove distrakte što klinci imaju danas. Od TikToka, od Facebooka, od Vibera, od Sonya, PlayStationa, ne znam, nadam se da me neće tužiti ovaj, što ih spominjem u negativnom kontekstu. Na čemu se radi? Sad ću ti reći, izvijek se prekidam. Nas, ako hoćeš gledaš, moraš i da dođeš. Moraš i da dođeš na utakmicu. Moraš i da osjetiš to. Moraš i da gledaš ekipu koja daje 100%. I jedna i druga, ko da 101% u jednom periodu utakmice, on će da pobedi. Znaš, o tome se radi, znači to mora da doživiš kao publika, kao ti što si doživao, kao svi što su doživjeli, oni to zbog toga to pamte. U tome je smisao. Jasno, ali trud golem, krvava koljena, ali doslovno to nije stilska figura, to je doslovno tako. Moja poruka je za te da nikad ne odustaje od svojih snova, nikad. Svi klinci, mislim, imam rad svakako, ogroman rad, ogroman trud, ogromna posvećenost. Znači, hrabrost, posvećenost i srce. Moraš da imaš. Znači, to je taj trenutak. I niko ne može da te odvrati od tvog puta. U sportu je to nemoguće. Ti ako hoćeš, ti ćeš da radiš 10 puta više nego kad ti neko kaže dovoljno. Znači, razlika između velikih igrača i onih dobrih igrača u tome što veliki igrači nikad nisu lenji. Dobri igrači, oni po neki put stanu da se odmore. U tom trenutku veliki igrači još više rade. Znači, to nije floskula, to je stvarno tako. To je stvarno tako. Pa imaju primjer, u Hrvatskoj košarci imaš primjer Dražena Petrovića. Nismo ga ispominjali. Imaš paradigmu. Znači, nema potrebe da ti tražiš i da neko spočitavaš. Pa dovoljno da pustiš sve filmove o njemu. Njegove treninge, sve, dovoljno je. Ako neko ne može da shvati, onda ne može se baviti sportom. Da, jasno. Ovdje imaš primjer Danilović. Zaista. Znači, to je fantastičan rad jedan. Pričamo o ogromnom vremenu potrošenom, znači govorim o 10 sati dnevno, o 12 sati dnevno. To je onih famoznih 10.000 sati, 10 godina, je li tako?
To je tako. Ja sećam kao klinac kad sam došao u Borac, mislio da znam sve. Onda shvatio da ja ne znam ništa o košarci. Ja sam samo atleta, jedan koji igra rukomet i odbojku i fudbal i dobar sam, spretan, motoričan i to i ne znam ništa. Došli ste među dobre. Ne, došao sam kod najboljeg trenera na svetu koji mi nije to rekao, nego me naterao da shvatim. A onda sam radio po 12 sati. Tako što dođem u 9 zagrejan, on u 9 počinje trening, on te ne zagreva. Ti u 9 mora bude spreman za sprint, za skok, za sve. Počne 9, ne zna se kada će se završiti. A onda tek posle toga ostaješ da radiš. Da radiš. Nema snage da dođeš kući, nego ostaneš, to je bio jedanki... Borac ima strašne uslove. Ima je gore karantin sa spavonicama i dole je bio bunker u kome smo se hranili. Ja nemam snage da odem 500 metara do kuće, nego ostanem tu da spavam. Onda te neko budi u 3 i kaže da sad smo danas igrali. Sad znači iz pozicije moje struke, kondicijske pripreme, to je suludo. I to je onaj sistem ko preživi pričat će. Ko preživi, tako je. Da. Ali i dalje stoji, znači danas bi se naravno da se podrazumeva veliki rad, ali samo pod kontroliranim uvjetima vezano za oporavak, normalno. Jer su neke stvari poznate, yes. Tako da neko ne bi krivo shvatio. Nekad govorim rad, mislim da. Na rad koji je kontrolisan rad. Tako je. Ali i tu provedeš i u kontrolisan radu provedeš 10 sati u radu. Jasno. I odmor, aktivni odmor i pasivni odmor je deo treninga. Jasno. Ti si psihofizički, ti znaš vrlo dobro. Znači, pre treninga, recimo, ti si već sat vremena spreman za trening. Razmišljaš o treningu, razmišljaš o ono. Znači, rastreniraš 2 sata, 3 sata. Posle toga ti treba sat vremena da ne radiš ništa, da se vratiš u neki normalni tok života. To je 5 sati. I tako je 2 puta dnevno. Da. U tome smisao. Znate kako ja skužim kad meni dođe neki klijent kao mladi sportaš pa bi on sad nešto radio? Znate kako skužim, je li on ozbiljan ili nije? Pa da vidim, je li doneso bočicu vode na trening? Joj, zaboravio sam vodu. Ma majstore, šta si ti zaboravio? Nisi ti razmišljao uopće o svom treningu, što ste rekli, sat vremena prije treninga. Pa da si ti razmišljao sat vremena, pol sata prije treninga, onda bi znao gaće, ne bi zaboravio ništa, vodu, znači voda je morala biti pol sata prije treninga u veću torbi. Ja sećam samo Dražena i Saša Danilovića, znači s istim pogledom, znači počnemo trening prepodne koji ja nikog nisam volao, to sam težak prvo se zagrejem, znači to su ovolike oči sa ovakvim žarom, to je običan trening, za njega nije. Za njega je to novi dan, novi 3 sata dokazivanja, novih nadigravanja, ovo svega. Znači, kažu, to je to. Takav je bio Danilović. Isti pogled su imali, identičan. Kažu za takve igrače da nije poanta u pobjedama i slavi, da je zadovoljstvo u putu koji dovodi do toga. Pa put, pa to je ono kad kažemo, ne pričamo o čoveku šta je postigao, nego ko je bio. Ko je bio, ne, to je to. Jer ko je bio, znači... To šta je radio na tom putu. Tako je, tako je. Postigao je, svakako. Na tom putu, takav put, kad imaš, ti će se postići rezultat, imaš rezultat. A kad si sretan, kroz cijeli taj put, šta radiš? To je ono što kaže Željko Vradović. Me je fantastično da radim posao koji volim više od svega na svetu i za to zarađujem novac. Da. Jel on uživa u svakom treningu, mislim, to ja znam. Malo o Željku, dakle, definitivno se znalo da će on, svi govore to, ali ja sam, kako sam se pripremao za ovaj podcast, u jednom trenutku vidio sam nešto što mi je bilo, odmah mi je bilo jasno. Znači, igrate u hali Novi Beograd protiv Barcelone, znači to je bilo 87. godina, vodite, time out traži Real. Koji je bio trener? Duško Gašić bio tada? Duško Gašić, ali u sekundu i pol kamera pokazuje, vi ste u krugu, Željko vodi glavnu riječ. Znači, meni je bilo aha. Željko uvijek imao to, uvijek. U sve treninge zapisivao profesorove, koji nisu ni malo jednostavni bili. Željko je sve znanje i sve što je, to će uvijek i on će reći, mislim, ja sad govorim usto njega. Ko je najveći trener, on nije, on neće za tebe to nikad reći. To je za njega profesor. Profesor Nikolić. Zašto? Zato što je sve naučio od njega i onda je sve to odbacio. U smislu. Da je shvatio da je to jedna platforma ogromna i onda je postao on, dakle. To što jeste. Ali to su temelji. Temelji su profesorovi, profini, i onda je on napravio... Radeći s njime, razgovarajući s njime, s profesorom je bilo teško i razgovarati u košarci. To je onako... Morao si strašno da budeš potkovan da bi uopšte nešto jasno, pitao. Jasno. Znaš, mislim,
sad se profesor i tih, ono, to ako radiš sa Željkom, razviš ti reći, znaš, ako te pita igraš nešto, posebno play, ili idemo hands off ili iz flera ću, odakle otvaramo ovo, ono, ti mora da odgovoriš, pogreši. Lakše ispriš grešku, ako ne odgovoriš, kraj. Mislim da je da kod Kreše bilo, da je on namjerno nacrtao krivu akciju, dao ti i sad ti ako kažeš aha, dobro, aj bok. Znači da ne razmišljaš, jel, da nisi uočio grešku. Da, pa normalno. Kako su to? Pa to su ingeniozni ljudi. Mislim, to oni ljudi koji vide mnogo, mnogo napred. Mislim, mnogo, mnogo. Znaš, traže puno koncentraciju. Znaš, da bi se, ja se nisam povređivao zašto sam bio uvek koncentrisan. Maksimalno. Ali maksimalno sam koncentrisan bio na utakmicu, ništa nemaš da me omete. Znaš, ljudi misle publika, igra se 30.000 ljudi, znaš, ovde pono. Ozbiljni igrači ne čuju publiku, to je mute. Kad zakorače, ne čuješ. Gotovo je. A zašto onda, recimo sad konkretno, Zvezda, Partizan igraju i ne može niko nikog dobiti u gostima? Specifično. To je tako. Jel znači onda oni čuju? Očigledno da oni čuju. Znaš što, ja zaista nikad nisam čuo, ali nikad nije. Igrao sam, kažem ti, Zadar, da ti ovde, ovde ti ovaj. Ti kad šutiraš moraš da se izvučaš između publike da bi šutno. Znači, ali sigurno je bilo igrača koji su doma trpali 30, dođe u gostu 8. Domaćica, bilo je ono. Me kažem, ima neko, na neko utiče neko, ja nikad nisam čuo. A dobri igrači ne, mi se čujemo na trenu odlično. Ti onda viš da li neko centri se ili nije. Neko te čuje, ali te neko neče. Znači, tu se znači, to je kalabucija. Super ste bili pod pritiskom. Ali to se sjećam kada je bio Final Four 87. godine, kad ste bili treći, izgubili ste od Mila ili od... Ne, izgubili smo od Makabija. Od Makabija, bravo. Makabija. Hladnih je bilo 25-6 košava u polufinalu, bez obzira što ste izgubili. I za treće mjesto je bilo nekakvih 19... Sa Arisom 19-20 košava. Ali nema veze to. Ovaj, ono, mi, to polufinala smo izgubili zato što smo bili mlad tim. Duško što je bio mlad trener. Bez neke... Košaka nije šah, igrao bi, on je proti Kleina, koji je bio fantastičan, iskusan trener, on je znao gde su naše pukotine. Ono, mi nismo imali pukotine neke velike u odbrani, ali su mogli u napadu da zakažemo. Međutim, tada se pojavila je pukotina u odbrani zbog Megija. Nismo imali rešenje, mi nismo imali backup, u stvari šta ako nam ta odbrana koju smo imali jedan, dva recimo, to je čovjek, to je match-up neki, ali tako što je Divac, po statistici, tad sam prvi put vidio da neko potrebuje statistiku. Mm-hmm. Mislim, ti statistiku možeš da pamteš, onaj bikini, sakriva najvažnije. Da. Statistiku u polufinalu, finalu, znaš, ti ne znaš, ono. Mislim, Lipin, sećam se i Oresti, koji su bili playmakeri, nisu pogodili ni jednu trojku, ja mislim, celu sezonu. Sve su se promašivali. I onda je odlučio je, Dule, što nije bilo loše, da Divac flotira gore, na gornjem perimetru playmaker, ona eventualno ako se šutne da se okreće bez zagrađivanja da lakše skoči. Mm-hmm. Sa 2-10, on je brz skakač, skoči, uhvati, izvede, mi lako smo davali poene i tako dalje iz kontranapada. Međutim, desilo se da su ove počeve pogađaju, onda mi nismo imali backup. Ali zanimljivo da je na toj utakmici Džavši nije bio. Nije igrao ništa. Mislim, igrao je, 8 košova. Ništa nije dao. Da vam je neko prije utakmice rekao, Džavši će dati 8 košova, rekli ja bi, sam čuo Džavši, meni lako ga znamo od 16-17. godine. I onda je mnogo lakše bilo da ga čuvam, pošto ga jako dobro poznajem. On je bio lakši od mene, brži je, ono, međutim, u toj predaj lopte mi u skoku napadu sprečavamo brzu predaj lopte kontra napadu. To je jedan od načina. Tako da on to nije ošutirao iz kontra i za tri pojena kao Epifanio, kao Sibilio, ono, Oskar. Tipa, kao Oskar, mislim, on šutirao iz kontra napad. I to iz kontranapada, iz svog driblinga, ne iz ono da on daje pa mu se vraća, znaš ono, ili hands off da mu se uručuje da on. Kao Dražen, recimo. Kao Dražen, ne, identično, šutir iz kontranapada, tri na jedan on šutne. Razumeš za tri poena, ima dva skakača i on kao treći. Međutim, nije dobio priliku ona, ali ja sam ga terao od koša, onako malo sam ga i da kažem, nije sam ga prebio, ali sam malo grublje igrao. Tako da on tu je, ono, nije uspio da se snađe, međutim, nas je Megi razorio. Sa 2-4, znači, ono. Ali to je bilo to, tu se pojavila pukutina, ovaj to iskoristio, mi nismo imali backup. Da je to bilo sledeće godine, mi bi dobili. Da. Mi bi dobili.
Znaš, to je jednostavno tako. I onda dolazi ona priča, Vlade Divac, nekakav Maler. Da. Ajde, daj, recite, stalno o tom govorite, ali nikad niste rekli šta se točno dogodilo, šta je zanoptica bila, nekakva glupost ste rekli da je bilo. Mene baš ne, neka šta glupost, se dogodilo. Ne, neka totalna glupost, nije za javnost. Nije za javnost, nije a onda javnost, dobro, okej. Okay. Glupost. Okay. Ali je moguće da je onda baš to presudilo, šta, da, znači... Apsolutno. Da Jugoplastika onda ne bi ni bila to nije što mogo, je bila. Nije mogao da odigra, mislim, bio je toliko povređen da nije mogao da igra. Mislim, ono, on je igrao po direkcijama, nije mogao da igra. Tako da, znaš kako se promeni istorija nečega u tom mikrosvetu, znaš, zbog gluposti. A znate kako se kaže, upravo se tak moralo dogoditi, jel' nije, ne bi sebe, na kraju, tak je moralo biti, jel' kosmička geometrija bila takva. Da. Znači, ništa se nije promenilo, jednostavno bilo tako. A već sljedeće godine Jugoplastika je bila toliko moćna i to nikad neće zaboraviti. To je bilo te godine ili još godinu poslije kada je treća titula bila? Kad je, kao što je Partizanu bilo suđeno, mi da smo te godine dobili Jugoplastiku, što je bilo realno, mi bismo sigurno osvojili titul, mi bi uzeli te tri titule, isto 92. godine, recimo do 92. godine mi bi vladali i to je bilo to. Divac možda ne bi otišao u NBA, naš ostao bi tu, jer sigurno bi tražio titulu i tako dalje, Paspalj ne bi otišao u NBA. Govorim se napravila ekipa, govori možda. Ali u tom trenutku... Kibi ovaj, dabi, šta se kaže. Da, isto, pa kao što je Toni ostao da bi osvojio te dve, tri titule, tako? Koliko su te uzeli? Tri titule, je li tako? Tri za redom. Tako. Tri za redom. Rađa je otišao nakon dvije. Da su mi dobili, oni bi otišli u NBA. Aha, dakle, to bi tako bilo. Isto tako bi bilo, identično. Ali ko će kaži koliko su to kvalitetne ekipe, kakvi kvalitetni igrači. Da, pa evo recimo jedan mlađan, sjećamo se iz JMT-a, čovjek trpao nenalice, nije primirisao reprezentaciju. Primirisao. Pa skroče. Branko. Njega se malo... Sjećam se, ali ne sjećao se kakav je bio igrač. Skroče, mislim, je davao po 40. Ni blizu. I bio je bio reprezentacija, ali to je naš... Ali je bio još 7 i 8. 13. prasa. To je takva kvaliteta bila. Pa tako je bilo, mislim. Gospodine Grbaviću, meni je bilo izuzetna čast razgovarati s vama. Ja sam vidio koliko ste vi zaposleni. Danas je radni dan, pustit ću vas na miru. Teško je reći da ćemo se opet razgovarati, ali ko zna, nikad ne znaš, upravo tako. Bilo mi je veliko zadovoljstvo, želim vam svu sreću ovog svijeta, zdravlje, a onda za nekakve pare ćete se već sami pobrinuti, jel' kako se ono kaže, neka je zdravlja i to je to. Hvala puno. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala.